U organizaciji Doma kulture koji tradicionalno učestvuje svojim programima u Božićnoj školi sportova, pored folklora, deci je u ponudi jedan novi program, etnopevanje. U jednoj od vežbaonica zatičemo veselu i raspevanu ekipu koju vodi Silvija Nešić, dirigent i profesor muzike. U posljednjih desetak dana predano se radilo na izvornim kompozicijama prilagođenim mlađem školskom uzrastu. Treme nema, kažu učesnici škole. Pa ja volim da pevam, za mene je pevanje jedan svet, prelepi svet nota i magije i obožavam da pevam. Ono što je karakteristično za ovu školu je što ste učili tradicionalne pesme vezane za naš kraj, da li si ih znala pre toga i vidim da vam je baš zabavno ovde. Da, pa zabavno je, a ranije samo sam čula za te pesme, ali nisam znala te pesme, međutim ovde sam ih naučila. Meni se ovde dopalo jer učimo nove pesme narodne. Jesi ih znao pre škole? Ja ove pesme nisam znao pre. Nisam ni jedno od njih znao. Kaži mi, pored škole pevanja, da li učestvuješ u još nekom programu ove Božićne škole, neki sport? Ne, ja treniram tenis. Tenis? Pa, ili pretpostavljeno zbog Novaka Đokovića? Ja idem na tenis da bih postao brz i za visinu. I zašto pevanje? Pa zato što imam talenat i volim da pevam. Koliko ti je pomogao rad sa Silvijom i ono što vam je ona kao vaš mentor ovde pokazivala, učila vas, a imat ćete, da kažemo, i finalni nastup sutra? Pa meni je sve pomoglo oko toga što nisam mogla da naučim. Sve mi je pomoglo. Rezultate višesatnog rada učesnici programa etnopevanje pokazujuće na javnom času koji se organizuje 14. januara na velikoj sceni. Prvi put ove godine smo uveli i etnopevanje, isključivo za decu, zato što je nama važno da negde taj tradicionalni duh ponovo oživimo kod dece, obzirom na to da je naš pirotski kraj bogat i raznom kulturnom, muzičkom, ali i igračkom baštinom, tako da negde smo želili da to oživimo, opet kažem, i kod dece. Ovo je njima prvi susret sa ovako nekim etno pesmama, da kažemo, to su pesme koje su prilagođene deci, ali opet su, da kažemo, neke od starijih pesama. Etnopevanje jeste novina ovogodišnje Božićne škole. Nešićeva dodaje da je u planu da škola postane sastavni deo sekcija Doma kulture.